Sanjao kiju, pa hajde nam reci šta si to sanjao. To... Bolje da ne kažem. Da, tako je. Ne, to, u životu se on mi se bi izjavio, tako da je to tako glupost. Ja ne znam. I da je se ne bi izjavio. Pa i da ja se ne bi si mu rekao, ali nisam to nikad u tom životu izjavio. A ne bi rekao. Tako da, a ne bi rekao. Tako da, ovaj, to je takva glupost. Ja moram da ispričam jedan san. Nemoj, molim. Da čujemo. Evo se, Kača rekao da čujemo. Da ispričam? Dozvoljeno. Tiše, ljudi! Ne, kratka. Ovo nije san, samo...